sam zahvaljujući moje sestri Ani, dragu Ljubu, a vi ste mi dali veliku podršku. Hvala. Ne znam da li treba da kažem da niste ranije čitao. Poslije put sam čitao pred 15 ljudi na svom rođendanu nešto. Odnosno pričao, tako da ja očekujem stvarno ovaj... Hrabe sreće. Evo ja imam dve, ja to zovem izbačaj, a moja sestra Ana kaže to je pesma u slobodnom stihu, je tako? Pa ću ja pročitati ovu prvu, ovaj prvi izbačaj u slobodnom stihu. On se zove Ti tačka, a može i ljubomora. Ne vidim zašto. Uz mene će se tvoj duh osloboditi i vidjet ćeš sebe. Uz njega ćeš se zarobiti, vidjet ćeš druge. Uz mene ćeš se smejati sebi, uz njega ćeš se rugati drugima. Uz mene ćeš voleti druge, uz njega ćeš mrzeti sebe. Pored mene ćeš gologu zašetati, pored njega ćeš se sa naočarima kupati. On će te moleći naređivati, a ja ću te s besom moliti. Ja ću ti juče pomoći zbog onog što si me povredila, a on će te sutra kazniti za ono što si mu pomogla. On će te kupiti, ja ću te nagraditi. Istinom ću te slagati. To je prva. Bravo. Evo druga, ne bi da pročitam kako se zove. Pročite. Stvarno? Jedna reč i jedan govna do kraja. Me bude besna pesma. Besna? Ja znam da bi vi voleli da mi pukne kičma. U takvoj situaciji lišeni ste obaveze da se obračunavate sa ogledalom na način da ga ubeđujete kako stvari ne radite iz straha, već iz osjećaja obaveze. Ako svi hodamo četvoronoške, niko nije na kolenima. Ja u stvari verujem da sam najgori da monopolišem stid i da se krijem iza njega jer se plašim da pokažem pohlepu. I neizlečivo sam osuđen na nepripadanje. Koliko? Bravo!